Gradišnjak od Županje 19 stupnjeva Celzijevih. Da li vam je to možda poznato? Je, dođi. Je, drago mi, ja sam Čučica. I malo ćete samo sačekati da vas ponudim sa poderanim gaćama. A vi? Bože, baš mi je drago. Sad će odmah da stignu. Poderane gaće slavno. Čekajte dok ja završim sa gaćama. Ne može jedno i drugo. Ne može jedno i drugo. Tako je. To je za vas? Oho! Zar sam ja nešto zaslužila ovdje? Ovo vas lijepo. O, pa nisam mogla. Pa normalno. Tako, je, i plesali ste gori na ovome. Jer smijem vas onda bar poljubit kad ste tako zgodni. Ne bi možda.